Pa i da si uhvati, da si ti moj dečki si uhvati, šta ima veze? Un srpti zemlji. Ma skloni nam ruku, krenu imamo skloni nam ruku. Pa i da, da si je vato za dupe, šta ima veze? Ko je krenuo, ko je krenuo? Ma nije krenuo, nego drži ovako ono kako su je bilo rukama, ona mu drži ruke da ne pipa, kapiraš? Pa eto vidiš. Ma nije, alo Majo, ti normalna, ona drži ruke. Ostavi me na miru. Ti nisi normalna, kunem ti se, ti si djevojka bolesna. Ja ti kažem lepo da ona djevojka drži ruke da niko ne pipa, ti sad... Ma daj, ona kao nije znala se. Mogu ja ovo da ponesem zike ti. A ti, Čenja, ti pevaš u četiri pesme, skakiš na mišu vana. Ja sam igrala u sve pesme. Ja sam igrala u sve pesme, sam bila najveselija, bre. Ulazim u dubiozu, on mi kaže gledaš čorbu, bre. Kakav čorba gode, pored njega sam bar bila nasmijana, bre. Sam ja luda, ajde reci mi. Ne znam, Majo, ali se ponašaš nenormalno. Neću to da trpim i kraj priče, ja ne mogu to da podnesem i to je jače od mene. Ne mogu i kraj. A Majo, gledaj, ako meni, gledaj, ja realno, evo ovako. Ne mogu to da podnesem, shvataš? Ne mogu i kraj priče. Ako meni neki odnos prija, ja sam u tom odnosu. Ako mi ne prija, ja se sklonim. Šta ti je? Ne mogu više da budem s njim. Ne mogu, ne prija mi više. Mi se ne svađamo samo kad imamo seks, bre. Tad mi priča druge priče, onda ustane sutradan i radi nešto totalno drugačije. Ispada psihopata, bre, zbog njega. Malo prelazim u dubiozu, ulazim u čamac zbog njega. Da dođem njega da vidim i dođem i zagadem ga i poljubim ga i samo kaže gledaš čorbu. Nisam ga pogledala, bre. Posuđala sa Janjišem, izgrbala ga, plačeš i ovako gledaš u čorbu i plačeš. Ja sam ga uhvatila, on je ovdje sam ga uhvatila i rekla sam šta radiš to? A šta je napravio? Napravio je, bre. Šta? Tripo, ja ulazim prvo, ja sam ušao normalno, sam ga zagrela. Kažu, gledaš čorbu, video sam da želiš onda uhvati na mene, njoj dobacio, je tako bilo? Pa nije mi dobacio ništa. Pa kao... dobra, sprdnja, brate, sprdamo se. Majo, i onda iskažu su da je vato stejahala, da ga jeham striptizer. Znaš koliko ta striptizer ima 70 godina? Ne zanima me! Ne zanima me, neću to da trpim, kraj priče. A u jednom trenutku opet sam došla tamo, ti Majo jesi svako malo dala u čorbu. Pa bolim ovo, nisam pregledala u čorbu kad je on rekao to. Pogledala sam posle kad sam objašnjavala da mi je rekao da gledam u čorbu. Ja sam bila... Te da gledam koji... Prije nego što on to te rekao, ti kažem što... Ma boli me ovo, bre. Sad sam ga pogledala, sam ga sad pogledala ovdje ovako sam da, sad kad si plakala pokazala, ovako. Da. Sad sam pogledala ovdje ispred. Znam za to ispred, zato tamo nisam ja, ne pratim nisam da ti gledaš. Bre tamo, ja kažem kad jesam. Sad sam ovdje pogledala jer ne mogu da veram šta čovjek radi. Ja kad gledam, ja kažem da gledam, ja nemam problem da kažem. Sad sam ovdje ispred pogledala, što je moguće ovo. Kakav god, da ja sam bar pored njega bila nasmijena. Ne mogu da kažem nešto što nije tako.